Ovo je pravi mali raj u centru Beograda, da čovek ne veruje, ali kad je čovek jedan od najslavnijih scenografa, moram tako da kažem. Ja. Mali raj je više za mačke nego za mene. Danas će biti priča o tome, na primjer, kako si Krišom snimao Marlona Branda. Biće priča o tome kako te je Johnny Depp angažovao da radiš scenografiju za njegov prvenac, ako se ne varam. Kako je Faye Dunaway skinula cipele i dala ti na poklon. I ko su već sve te slavne zvezde koje si izuzela? TV Lica, kao sav normalan svet. Subotom na Prvom programu.